Ajmo, free, sad. Free, a? Da. Jo. Pandurima da pobegne mogu svakog trenutka. U kolima su Jefta, Loko i Kunta. Brate, imamo auto OP. Neka pusti ga, ajde nastavi. Ja, bit me vozi. Mogu da vozim na jednoj nozi. Brate, pustio sam volan. Za pljačku sam oran. Mnogo sam raspoložen i mnogo se smejem. Moram da zovem neke ribe večeras da ih jebem. Tu su, brate, Mustanzi bele crvene boje. Znam da se ovi panduri mene boje. Jer kad uradim jedan skok, brsam, brate, kao on foot popušim džok. Malo sam sada ispao, ali sa kolima ja nisam stao. Ali neću nikada da padnem, neću pandurima nikada da stanem. Mogu slobodno da mi rade pit. Brate moj, čo mi sada pravi hit, ja sam mit u ovome gradu. Pustio sam kosu i nisam obrio bradu. Kažu čo mi na streamu si baš ružan, bolestan si i tužan. A zapravo tu se varaju, ovi momci pandure karaju. Radim skok, brate, na centralni, al šalim se. Malo ispao sam iz bita, i bol ne me kita, ko neko. Dobar si bio,